Voli me, jer sam takvi, kakvi ja sam. Voli me, lipo je lipo bit za nekome zan. Voli me, voli takvog, kakvi ja sam. Svaki je drugi, za te čovjek pogrešan. Svaki je drugi, za te čovjek, čovjek pogrešan. Ja sam zaboravio da si ti, ja u školu idem i dobar sam džak. Baš duhovito. Moram kući sad stvarno, mama me uvek čeka budna, a i zove mi taksi. Odveću te ja, koji ti je? Pa pio si mnogo. Pa šta, što kod vozika sam pijen? Halo. Pa gde si ti do sada, znaš koliko je sati? Da vas znam, pa šta, napolju sam. S mesta da si došla kući. Jel Ćale kući? Što pitaš? A smara me da budem s tobom sama, jel tu ili nije? Nije, ali on je puno letan, a ti... Razumem, i njega smaraš. Aj, zaću ga me pokupi. Sara... Alo. Hoćeš li ti biti s nama kad on dođe, ili ja smijem biti na samo s njim? Ne znam. Dogovorit ćemo se. Ali možemo bar na kavu otići. Ili kolače. Ako budete htjeli, možete. Valjda. Misliš da on neće htjeti? Ne znam, ljubavi. Stvarno ne znam. Nemoj se sa s tim opterećivati. Spavaj. Znaš da ti je sam potreban. Mama, bi li ti zvala tatu da ja nisam bolesna? Bi li ga ja ikad upoznala? Ajde, ljubavi, nemoj, molim te sad o tome. Spavaj. Lijepo zatvori oči i spavaj. Kad si bila mala beba, uvijek sam ti to govorila. Da se otvoriš oči i pšššš. Uvijek sam čekala novi dan. Uvijek sam mrzila i će spavati. Imala sam osjećaj kao da nešto propuštam. A ti si mi uvijek govorila da će i sutra biti divan dan. I sutra će biti divan dan. Jako sam sretna. Znaš što?
večera spavam s tobom. Zašto ne mogu sa vama? Samo muškarci, turniri. Ali ti voliš kad sam ja na tribinama. Aj, igrate turnir. Ili više ne voliš? Ma naravno da volim, ali niko ne vodi djevojku sa sobom. Mogu biti lijepije. Nedostajat ćeš mi. I ti meni. Stvarno? Lopčići, ajde razlaz. Halo. A gdje si ti? A ko je s tobom? Jesi dobro? Ne, nemoj da mrdaš, evo dolazim. Izgubio sam kontrolu. To si u redu kad je baš krv ovdje. Ne, ajmo se ovo kuće, ajmo se ovo. Ja sam kriv. Pa jesi. Po kojoj imaš godina? 20. Marš kući! Šta radiš s ovim majmunom? Jutro. Pa ti si danas jako dobro, ha? Sutra ću ga upoznat. Čekaj, stvarno? Da, dolazi zbog mene. Wow. Ej, molim vas da niste danas pretjerale. Mama, doktor David je rekao da smijem. Da, rekao je doktor David, ali ja sam ti još uvijek mama, je li tako? Smijem se kupiti haljinu. Haljinu. Naravno da smiješ. Hvala ti, mamice. Volim te. I ja tebe, ljubavi moja. Aj, sjedi. Sretna je zbog njega. Znam. Ali molim ti, čuvaju. Hoću. Hvala.
Čuo sam kola. Da, došli su. Već. I mene su iznenadili, obično dolaze nedelje. A nijesam želio da ih opet sretnem. Sve nešto te pitam. A od čega ti to bežiš? Gora, spava mi se. Ajde. Ajde, momci, ajde, brišite napolje. Sara će da spava. Ajde, i nemoj da se dere. Koji kreteni. Evo, super što si uspeo da spojiš tri dana. Baš nam je to trebalo. Idem do oca. Ajde, raspakuj se, molim te. Ostaću ovde da radim. Maši. Bože, što me boli glava. Stalno te boli glava. Pa kad celu noć nisam oka sklopila. Sara je dobro. Ono, degenerika kad uhvatim. Nije problem u degeneriku, problem je u tome što je dete selo auto s pijanom budalom. A meni je rekla da će tebe da zove da je pokupiš. Dobro. Deca u tim godinama svašta rade. Znam, ali jutros mi je rekla da nije mogla da te dobije. Vidi. Dobro je, imala je sudar, nemoj da je gnjaviš. Opusti se. Ja mislim da Sari treba da ti budeš malo više prisutan. Da si ti malo prisutnija i da si stabilnija, ne bi se tako ponašala. Ti tako te razgovaraš sa mnom, ja sam s tom decom 24 sata dnevno. Počinješ. Čekaj. Htela sam da te pitam... Šta je sa Lazarom, što je došao? Kako? Zašto? Pa brat mi je, može da dođe kad god hoće. Znaš šta te pitam. Mislim, on nikad tako ne dolazi, uvek se najavi i retko dolazi, a i... Šta je? Znam da ste se posvađali. Nismo se posvađali. Braća smo, to je naš odnos. Znači, sve u redu. Treba li ti pomoć? Znam. Znam. Da? Znam Nikice da je dosadno. Znam da je dosadno, ali bez hrvatskog ćeš teško proći razred upisat gimnaziju u Zagrebu. Šeno je naporan. Pa znaš šta, ne sjećam se točno kakav je bio karakterno, ali znam kakva je tvoja mama. Ona će ti biti 100 puta napornija od Šenoa ako ne ispraviš tu ocjenu. Za kad je ta lektira? Za sutra. Dobro. Ajde, ja ću... Dobro, ti idi na trening, ja ću vidjeti što mogu učiniti. Može? E, kako se zove to djelo? Dobro. Ajde, čujemo se. Pusa. Nečak.
Zlatarevo zlato? Ma ne, to je bilo, nini pročitao. Prepisao sadržaj s interneta. Sada za ispravku mora pročitati Branku i napisati svoju interpretaciju. Njega zanima više nogomet. Pa jasno. Da. Obećao sam mu pomoći. A vi se sjećate Šenoje? Pa moram priznati da se nismo baš upoznali nikad. Znači, primariju si je varao na lektiri. Ma ne, mene više zanimalo seciranje žaba. Ajuj. Da, mislio sam malo pročeprkati po internetu. Google zna sve, zar ne? Da, da. Da vas pitam, što biste vi meni rekli, recimo, da se liječim po doktoru Googlu? U redu. Gdje sad mogu naći Šenojinu Branku? Koliko vremena imate? Za lektiru? Cijeli život. Onda ovako. Ja ću vam prepričati Branku, ali ako obećate da nikad nikome nećete reći istinu... Biću vam vječni dužnik. Vi meni. Dobro, onda je obostrano. Slušam, profesorice. Ženska vrijedi dva put više kad se sama bez muške pomoći prehraniti zna. Biće samostalnija, ponositija, biće sigurnija od nesreće. To kažete vi ili Šenoa? To kaže Šenoa. Ali da, i ja se slažem ako to pitate. Da nastavim? Slobodno. Sara uvijek bila baš zahtevno dete, a Mića je bukvalno obožava. Samo što, a nikad nije kod kuće, znaš kakav je. Kako? Sad, impulsivan je pravi muškarac to. Nikad nije tu, samo radi, radi, radi. Pravi muškarac, kaže. Da, što? Pa mislim da bi svaki muškarac trebalo više vremena da provodi sa svojom porodicom. Pa da, da, to i ja mislim, samo što... Stvarno ste to nikad nije tako. Moram da idem. Baš sam htjela da te zamolim da nam sipaš jednu šljivu. Ovako, izjutro. Už se me boli glava. Lezi, odmori se. A gdje ćeš sada da ideš? Samo već. Ostani ovdje malo s nama, alkosima, da se zezamo. Ćala je presrećan što smo svi došli. Prava idila. Evo ti. A ovo? Dobro. Zoja, se ti spremaš na maturalno ili šta? Znam, ali volim ovu boju. A dobro, paši ti uz oči ta činjenica. Wow. A možeš, mila, samo da što prije izađemo na sunce i zrak. Usahnut ćemo tu. Ali cijena je duplog od onog što mi je mama dala. A ne ovisi. Teta Marina časti, ha? Hvala ti. Da. Pa
Kako se ti zaposliš, to će već biti cijena jednog stana u kamatama. Možda mi tata dađe parac. Ajde, idemo. Spremaj se. E, htjela sam te pitat, ideš ti na frizuru? Branka je učiteljica. I ona. Zamislim. Sviđa mi se da je učiteljica glavni lik. Kako izgleda? Branka. Nego tko? Samo da se sjetim. Branka ima dugu tamnu kosu, ima bljedu put, ima velike oči koje blistaju željom da svoje učenike zaista nešto naučim. Napiši da je to zapravo ljubavna priča o ravnopravnosti. Žena po Šenu ima ključnu ulogu. Naime, ona je majka koja uči djecu naš jezik. I naravno kakav čovjek treba biti i postati. Naravno da Branku salječu najgori muškarci. Jer se ne želi udati za njih, pa joj se osvećuju. A ona je sama protiv svih. I samo su im bitni njeni učenici. Naravno da na kraju ta škola postane najbolja, najurednija, a učenici pametni i ambiciozni. I čitaju lektiru, pretpostavljam. Da, naravno. Branku zaprosi grof. Ipak sretan kraj. A kako drugačije? Dobre djevojke dobiju dečka na kraju. Da. Napiši da je to roman o nacionalnoj svijesti, o domoljublju i da je Branka zapravo idealna žena po Šenojim. Idealna žena? Da, naravno. Ona je hrabra, samostalna, pametna, neovisna. Ne bih ni ja oponirao Šenoj. Slažem se, Šenoa je super. Mislim da je to to. Da je to stvarno dovoljno za 8. razred i za gimnaziju u Zagrebu. Mm-hmm. Moj se nečak želi doseliti k meni. Mislim da je to više zbog Zagreba, manje zbog mene. Nekako se ne bi kladilo to, ali dobro. Da. Hvala vam puno. Mislim, stvarno nema na čemu. Zapravo, ja sam osobno došla reći da će vjerojatno tata doći u Zagreb. Želi se testirati i biti donor ako bude moguće. To je fantastična vijest. Da. U ovoj situaciji zaista jest. A Zoja je jako sretna. Vjerujem. Ja nikad nije poznala oca, pa... Oprostite. Ne želim vas zamarati našim privatnim stvarima. Stvarno nije trenutak. Dajte, Lea, molim vas, upravo ste mi lektiru napisali. Dobit ću otkaz. Tko bi dao otkaz ovakoj učiteljici? Marina? Reci, Pepeljugo. Mislila sam da bi možda mogla još pogledat kasnije neke cipele. Imam samo Marte i tenesice. Sreća te, Dimitrije, juče bio u lovu. Ja. Kako sreću? Pa donao sam hranu. A nije to isto. Dobro, nije isto. Pa nije. Ova ptica je brutalno ubijena. A one vaše nežno uspavane. Dobro, ipak je malo humanije. Pazi na sačmu. Pa zašto nisi izvodio? Niste se javili. Ja odem
Jedete sačmu kad mi nismo tu. Majko, mogu ja da te očistim? Neka ti ne sama ću, hvala. A, ja nisam gladna, ali mogu da idem? Ne može, sedi za sto. Hoćete djecu da vam ja očistim? Dijana će, Dijana će. A, Dijana će nam. Neka, evo ja. Neka, Dijana. Nema ja ću sjedi. Pa tako je. Pa pusti, ja ću. Nek dečaci vide da i muškarci nešto rade. A ne samo da bruto rula ubijaju ptice. Nemoj, nemoj, dosta ti je. Pusti me! Ti da mi držiš predavanje. Pa šta? Šta kao? On sve razume i nikog ne osuđuje, a šta mi ništa ne znamo o tebi? Dijana, smiri se. A šta ja samo govorim ono što svi misle, samo niko neće da kaže? Pa dobro, šta vas zanima? Mene zanima da jedem na miru. A, jel može meni stric i krompiriće da iseče? Može, Zlato. Šta si ti retardiran? Znaš da koristiš nož i viljušku? A mene zanima, što ti ideš u Zagreb? Deco, izađite vi u baštu i jedite tamo. Ja nisam uopšte gladna. Ne zanima me da li si gladna ili nisi. Ješćeš. Ajde, idi s njima. Ali ne može to bez salate. Tako tata salata prija. Da, da. Ti ideš u Zagreb, jel? A zašto je to vijest? Pitam. A otkud ti to znaš? Našla sam kartu, mislim, da ti je ispala, stavila sam je na komodu. Ispala? Dobro, da je, onako stalno gubim stvari. Tražio sam je, hvala ti. Sine, a zašto ti ideš u Zagreb? Šta ćeš da radiš tamo? Idem, tata, da završim nešto. Privatno. Dobro. Deco, porodica je sve.
Ona je naš početak koji zaista nismo birali mi. Ali ona je i naš kraj. I svako ko pokuša da izda svoju porodicu i da pobegne od nje, proklet je, usamljen i jadan. Čovek za svoju porodicu mora da učini sve. Zapamtite to što vam kažem. Porodica je naš blagoslov i naše prokletstvo. Dok tu slušam vas kako se koškate, razmišljam, shvatate li vi da jednog dana neko kao od nas neće da bude i da moramo da se poštujemo jedan drugome, da čuvamo leđa, bez obzira na sve. Evo. Na što je ovo sve? Strukle! Ne brini, uzela sam na rate. Bila je neukrotiva. Vratit ću ti. Daj. Lazar, on ide u Hrvatsku i veruje mu da zna šta radi. Poverenje u porodicu, očuvanje porodice. To je sve što će nas održati u životu. Jel' jasno? Jel' jasno? Lazar Crnković. Taj sam. Nisam mogao da verujem kad te sestra najavila. Treba mi savjet. Ako doktora nisam išao još od zatvorskih dana. Ni tada, nadam se, ne mnogo. Neće grom u koprivi. Odlično izgledaš. Ma. Šta te muči? Treba mi savjet. Za jednog... prijatelja. Tako nekako. Pođi sa mnom. Dobar dan. Dobar dan. Mogu li vam pomoći? Tražim... Da? Šenovinu Branku. Imate neko najstarije izdanje? Trenutak. Kod bubrega je to sve jednostavnije, što se presađivanja tiče. Ali donor može biti bilo koji iz familije? Ako je pogodan, da. To pokažu testovi. Ali... bilo ko. Znači, ne samo majka, otac, nego, na primjer, ujak, stric. Da, naravno. Ako se sve složi. Hvala. A, taj tvoj prijatelj isto je u zatvoru? Bio. Ti znaš da sam ja oduvek mislio da su te nevinog zatvorili. Ne znam da li su ti to tvoji ikada prenili. Nisu, ali hvala vam. Hteo sam da dođem. Rekli su, odbijaš posetu. A nijeste ništa propustili. Rekao sam, taj mladić ni mrava ne bi zgazio. A kamo li da gurne čoveka? Htio bih da vas pitam nešto. Bilo šta. Moj stari karton. Imate li ga još kod sebe? Da, naravno. Iako je sve ovde. Znači, da vidimo. Da vidimo, taskam to, to. To nije taj, taj. Aha. Evo ga. Lazar? Pa ti ni prehladu nisi imao. Sjajno. I još nešto. Da. Recept. Nešto za spavanje. Da, naravno, shvatam. Samo malo da odem do sestre po pečat.
sine. I htio bih da znaš, tako mi je žao zbog toga svega. Reci mi, šta se u stvari dogodilo tamo gore? To ćemo drugom prilikom. Da, mama, spavaj. Je stvarno dobro? Da. Ne mogu spavati od uzbuđenja. Vi možda ne bi trebalo imati prevelika očekivanja. Zašto sad to? Htjela sam ti to još reći jučer. Nisam ti htjela slomiti srce. Pa ćeš to učiniti sad? Znam da zvuči strašno, ali samo te pokušavam zaštititi, vjeruj mi. Jesi me pokušavala zaštititi svih ovih 16 godina. Kad si mi skrivala ime i prezime oca. Možeš li misliti kako sam se ja osjećala? I sad konačno, znam tko je i vidjet ću ga sutra. A ti mi usred noći dolaziš reći da što? Da će doć, da mu usput izvade bubreg i da će otići bez da me i pogleda. Jer ja nisam toga vrijedna, jel to? Dođi vama, molim te, nisam tako poprosti. Zoe, Zoe, jesi dobro, Zoe? Zoe? Gdje si ti do sad? Slušaj me. Če tebe interesuje toliko kako ti ide Lazarić što radi? Ajde. Lijepo ono treba da te ga izbijem iz glave. Opet.